Nakon 12-godišnjeg iskustva u šivenju u fabrici Kluzi kod drugih poslodavaca, Olivera Brestovac iz Nove Pazove otvorila je samostalnu zanatsku radnju Oli Plus, u kojoj za sada radi sama. Ako se proširi posao i to, ja planiram da zaposlim jednu radnicu. Fond za razvoj Republike Srbije odobrio je kredit od 812.000 dinara na 4 godine, uz grejs period od godinu dana i 200.000 dinara bespovratnih sredstava, što je značajna odskočna daska na početku poslovanja. Od tih sredstava kupila je overlock mašinu koja za sada ima više posla, ali i savremenu mašinu za vez. To je mašina za vez, ona sada trenutno radi vez. Da. Ona ima svoj program i po tom programu ona veze. Možemo li da čujemo kolika je vrednost ove mašine? Ta mašina je, vrednost njena je oko 6.000 evra. A koliko ste sredstava dobili iz razvojnog fonda? Dobili smo 812.000. Dobili smo sredstva za mašinu i bespovratna sredstva koja smo uložili za kupovinu prateće opreme. Ima li kupaca za te proizvode? Pa ima, zainteresovani se ljudi za aplikacije, za vez na majicama, najviše to traže. Traže i tako žene neke cvetne dezene. Cene usluga su pristupačne, ima stalne mušterije, najviše za prepravke odeće. Sad sam počela i da šijem po meri, mada nisam baš smela da se usudim, ali sad već sam počela. Kaže da može da zaradi solidnu platu, a ne plaši se konkurencije. Uvek treba da se trudimo da i mi izađemo malo na površinu. Mislim, uvek je važan i kvalitet, koliko i cena. A trudim se da ne bude baš tako skupo. Za regionalnu razvojnu agenciju Srem, koja je pomogla u realizaciji kredita, Olivera ima samo reči hvale. Prezadovoljna sam. Oni su mi izašli u susret, jako su strpljivi, pošto je nama to sve, što mi to počinjemo, sve nam je strano, mi se ne razumemo u te njihove poslove i onda su baš bili ono, hteli su da pomognu, da upute gde treba da idemo. Ovo je još jedan primjer da modifikovana narodna izreka dug, odnosno kredit, nije dobar drug, uvek ne važi, posebno ako se pametno investira.